Izuzetna mi je čast i veliko zadovoljstvo da vas danas pozdravim u ime ministra odbrane Miloša Vučevića i u ime svih pripadnika Ministarstva odbrane, ali posebno u ime pripadnika Vojske Srbije koje danas širom sveta zajednički promovišu zajedničku bezbednostnu odbrambenu politiku Evropske unije i zajedničke vrednosti mira i bezbednosti u svetu. Teško je govoriti posle jednog ovako uvaženog profesora kao što je profesor Kamiščević, ali mi dozvolite da se ukratko osvrnem na ključne ciljeve ove naše konferencije i da pre svega uputim reči zahvalnosti Ministarstvu za evrointegracije, TAEKS odeljenju Generalnog direktorata Evropske komisije za susedsku politiku i pregovore, kao i Kancelariji Evropske unije u Beogradu, koji su nesebično pomogli da dođemo do ovog jednog trenutka u kojem ćemo govoriti u naredna dva dana i promovisati naše zajedničke vrednosti i kontribuciju Republike Srbije, Ministarstva odbrane i Vojske Srbije u zajedničkoj bezbednostnoj i odbrambenoj politici Evropske unije. Svakako da ona više nije mala. Od tog prvog trenutka koji je profesor Kamiščević upravo pomenula, danas možemo sasvim sigurno da kažemo da je Vojska Srbije postala pouzdan, kredibilan i interoperabilan partner armijama evropskih zemalja, da se ona danas nalazi od Somalije gde smo krenuli, preko Centralnoafričke republike i mnogih drugih mesta u svetu na kojima se čuva mir, bezbednost i promovišu zajedničke vrednosti. Naravno da Ministarstvo odbrane, realizujući širok spektar svojih aktivnosti u podršci ostvarivanju nacionalnih interesa, unapređuje nacionalnu bezbednost i kapacitete odbrane kroz proces evropskih integracija. Naravno, uz poštovanje specifičnosti Srbije, a što je jasno iskazano u strategiji odbrane kao jedan od naših najvažnijih cilja. Želim da istaknem i saradnju Republike Srbije i Evropske unije u domenu bezbednosti i odbrane u protekloj deceniji, jer je karakteriše isključivi i kontinuirani napredak. I značajni rezultati su ostvareni u oblasti kooperativne bezbednosti, doprinosu zajedničkoj bezbednostnoj i odbrambenoj politici i namenskoj industriji. Istakao bih i činjenicu da ćemo u utorak upravo u Portugalu biti jedna od 14 zemalja koja će otvoriti međunarodni helikopterski centar kao zajednički projekat Evropske odbrambene agencije u kojem Srbija ima značajnu ulogu, a i u tom domenu vidimo prostor za dalje unapređenje. Upravo Evropska komisija u izveštaju o napretku Republike Srbije za 2023. godinu jasnije je konstatovala doprinos u delu koji se odnosi na zajedničku bezbednostnu i odbranu politiku, što smo mi u Ministarstvu odbrane posebno ponosno doživjeli. U izveštaju je navedeno da je Srbija nastavila da učestvuje u značajnom doprinosu misijama Evropske unije za upravljanje krizama i operacijama u okviru ZBOP-a, kao i da je nastavila da učestvuje u spisku borbenih grupa Evropske unije, i to podsjećam da se nalazimo u ovoj godini u pripravnosti borbene grupe Helbrook. Ako se tako uzme u obzir sve aktivnosti i dostignuća u dosadašnjoj progresivnoj desetogodišnjoj saradnji, koja dobija sve konkretniju i vidljiviju formu, smatram da smo na dobrom putu da razgovaramo, Vaša ekscelencijo, o strateškom partnerstvu u saradnji Republike Srbije i Evropske unije u oblasti bezbednosti i odbrane. Želim ovom prilikom da prenesem opredeljenje Ministarstva odbrane i Vojske Srbije da tu saradnju u narednom periodu dodatno kvalitativno unapređuje. To se prvenstveno odnosi na povećanje doprinosa u misijama i operacijama, što je upravo i potvrđeno kroz najnoviju inicijativu za uključenje u vojnu misiju u Mozambiku. Uveren sam da će nedavno usvojen zakon o učešću civila u međunarodnim misijama i operacijama biti dodatni okvir za intenziviranje saradnje. Proširivanje oblasti i povećanjem obima vojno-ekonomske saradnje Srbija će nastaviti da jača interoperabilnost sa državama članicama Evropske unije, a unapređenje programske i projektne saradnje sa Evropskom odbrambenom agencijom može biti dodatni impuls tehnološkoj modernizaciji Vojske Srbije i drugih snaga odbrane. Imajući u vidu pozitivne iskustva iz projekta u oblasti razminiranja, koji se upravo realizuje, spremni smo da dalje jačamo projektnu saradnju sa Evropskom unijom, a intenzivno radimo na formulisanju novih ideja. Očekujemo da će buduće aktivnosti koje Centar za mirovne operacije
operativne uprave Generalštaba Vojske Srbije bude realizovao u saradnji sa Evropskom koleđom za bezbednost i odbranu, čiji je pridruženi član upravo postao, doprineti jačanju administrativnih i akademskih kapaciteta u oblasti zajedničke bezbednostne odbrambene politike, kao i bližoj saradnji sa sličnim institucijama širom Evropske unije. I više od toga, a u skladu sa činjenicom da i regionalna saradnja predstavlja jedan od spoljnopolitičkih prioriteta Republike Srbije, Ministarstvo odbrane aktivno učestvuje u svim regionalnim bezbednostnim inicijativama, kao platformama za jačanje poverenja i promovisanje dijaloga, kao osnovnog mehanizma za prevazilaženje otvorenih problema u regionu. Nastojimo da budemo interoperabilan i pouzdan partner i faktor regionalne stabilnosti, a kao konkretan primer, upravo ovom prilikom možemo da istaknemo uspešnu saradnju u balkanskim vojnomedicinskim snagama, gde je Republika Srbija od jula prošle godine preuzela dvogodišnje predsedavanje upravnim odborom, a Evropska unija prepoznala i upravo finansijski podržala. Posebno ih istakao punu transparentnost Republike Srbije kada je reč o medijskoj promociji angažovanja Ministarstva odbrane i Vojske Srbije pod okriljem zajedničke bezbednostne politike. Poštovana ministarka Miščević, vaša ekscelencija i uvaženi gosti, dame i gospodo, prevashodan razlog za organizovanje konferencije je da, pored toga što želimo da vas upoznamo sa dosadašnjim zalaganjem Republike Srbije u podršci Evropskoj uniji i razvoju njene zajedničke bezbednostne i odbrambene politike, uspostavimo dijalog i otvorimo prostor za zajedničko sagledavanje mogućnosti za njeno proširenje. Aktuelno vreme zahteva multidisciplinarni pristup i proaktivan odnos u pronalaženju efikasnijih rešenja u borbi za dostizanje univerzalnih vrednosti kao što su mir i bezbednost. Sa tim ciljem, a prepoznajući i uvažavajući značaj saradnje, na konferenciju smo pozvali i predstavnike akademskih zajednica i organizacija civilnog društva kojima ovom prilikom zahvaljujemo na odzivu i prihvatanju poziva da učestvuju u svojstvu predavača, moderatora ili učesnika. Ova saradnja treba da unapredi i obogati način komunikacije, što je posebno značajno u procesu evrointegracija, gde je saradnja svih sektora ključna za potpuni uspeh. Takođe, zahvaljujući prisustvu renomiranih stručnjaka, cilj nam je da se dodatno podignu nivo informisanosti zaposlenih u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije o daljem razvoju zajedničke bezbednostne i odbrambene politike Evropske unije, mesto i ulozi partnera i zemalja kandidata u njoj. Zahvaljujem se još jednom svima koji su se odazvali pozivu Ministarstva odbrane da učestvuju na konferenciji i daju svoj doprinos ovim našim naporima. Uveren u uspeh konferencije, želim vam svima uspešan rad.